I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu želimo da rešimo zadatak da kompleksan broj minus koren iz 3 minus i podignemo na 7. stepen. Za početak mi znamo da svaki kompleksan broj možemo zapišemo u obliku x plus i y i možemo da ga prebacimo u trigonometrijski zapis kompleksnog broja da bude jednak r puta kosinus fi plus i puta sinus fi, gde će nam r biti jednako korenu iz x na kvadrat plus y na kvadrat, a fi uglavnom jednako arcus tangens y kroz x, eventualno se doda ili oduzme neki ugao gledajući u kom kvadrantu se nalazi ovaj kompleksan broj. Mi imamo kompleksan broj u zadatku minus koren iz 3 minus i, a zapisuje se u opštem obliku kompleksan broj kao x plus i y ili kao, a još bolje kažemo, x plus y puta i, dakle x će nam biti jednako minus koren iz 3, a y će nam biti minus 1. Dakle, kad imamo ovo minus i, to je zapravo minus 1. Dakle, x jednako minus koren iz 3, y jednako minus 1. Ajmo da nađemo r, dakle r će nam biti jednako koren iz x na kvadrat, x je minus koren iz 3, dakle minus koren iz 3 na kvadrat, plus y na kvadrat je minus 1, dakle bit će minus 1 pa na kvadrat, r jednako koren iz minus koren iz 3 na kvadrat je 3 plus minus 1 na kvadrat je 1, r jednako koren iz 3 plus 1 je koren iz 4, r će biti jednako 2. Sada je potrebno da nađemo ovaj ugao fi, fi će biti jednako arcus tangensu od y kroz x, fi je jednako arcus tangensu y je minus 1, x je minus koren iz 3, možemo ovaj minus i ovaj minus da skratimo, dakle fi će biti jednako arcus tangensu od 1 kroz koren iz 3, fi će biti jednako arcus tangens 1 kroz koren iz 3, to je ugao od 30 stepeni, ili ako ćemo u radijanima, to je pi šestine. Dobro, e sad ako nacrtamo trigonometrijski krug, ovde nam je x, y, ugao pi šestine, odnosno ugao 30 stepeni, kada podelimo ovaj prvi kvadrant, da kažemo, na tri dela, znači trećina će biti, da kažemo, negde ovde, to je ugao 30 stepeni. Problem sa njim je, zato što su ovde x i y pozitivni brojevi. Ako bi naše rešenje ugla fi bilo 30 stepeni, a mi imamo da su x i y negativni. Pa x i y su negativni nama ovde u trećem kvadrantu. Što znači da ćemo mi ovaj ugao pi šestine da mu oduzmemo jedan ugao pi. Ići ćemo ovako unazad. Oduzet ćemo mu jedan ugao pi da bismo dobili ovde taj ugao. Znači kad od pi šestine oduzmemo pi, dakle zapravo naša formula će biti malo izmenjena, da oduzmemo ugao pi da bismo baš dobili rešenje koje u trećem kvadrantu da su x i y negativni, dakle fi će biti jednako, pi je zapravo 6 pi šestine ako ga proširimo sa 6. Dakle pi napišem kao pi kroz 1, proširim sa 6, to je 6 pi šestine, pa pi šestine minus 6 pi šestine, to je minus 5 pi šestine. Dakle, fi će biti jednako minus 5 pi šestine. I sad možemo ovde da kažemo za početak da je minus 3 minus i, možemo da napišemo kao po ovoj formuli r kosinus fi plus i sinus fi, r nam je 2 puta kosinus fi nam je minus 5 pi šestine plus i sinus takođe od minus 5 pi šestine. A sad želimo to da podignemo na 7. stepen, dakle koren iz 3 minus i na 7. će biti jednako svemu tome pa na 7. stepen. Hoću na przaka da prepišem, tako pa na 7. E sad ova sedmica će stepenovati ovu dvojku, a ulazit će pod argument sinusa i kosinusa po Moavrovoj formuli, dakle to će dalje biti jednako 2 na 7. puta kosinus od 7 puta minus 5 pi šestine plus i sinus od 7 puta minus 5 pi šestine. To je dalje jednako, 2 na 7 ćemo da ostavimo, nećemo da ga računamo, puta kosinus od
7 puta minus 5 je minus 35, dakle bit će minus 35 pi šestine plus i sinus od minus 35 pi šestine. To je dalje jednako 2 na 7 puta. Potrebno je ovo sada malo da uprostimo. Recimo, mi imamo minus 35 pi šestine, a ako bismo imali kojim slučajem minus 36 pi šestine, mogli bismo da skratimo 36 i 6 sa 6 i ovdje bi ostala šestica, dakle imali bismo da je to minus 6 pi. Sad kako ja mogu da dobijem minus 6 pi ovdje na krugu? Ovdje nam je ili 0, ili ako obrnemo jedan krug dobit ćemo 2 pi, ili ako obrnemo još jedan krug dobit ćemo 4 pi, još jedan krug ako obrnemo dobit ćemo 6 pi, dakle posle svakog 2 pi se vraćamo u tu tačku. Ali to je ako smo išli u pozitivnom matematičkom smeru, ali također postoji negativan matematički smer koji ide u smeru kretanja kazaljke na časovniku. Dakle, ako krenemo tim matematički negativnim smerom iz ove tačke 0, posle ugla od 2 pi dobijat ćemo minus 2 pi, minus 4 pi, minus 6 pi, dakle to će uvek biti završavano u ovoj tački. Dakle, ova tačka nam je minus 6 pi. E sad, ako bih ja želeo da dobijem minus 35 pi šestine, a ovdje ima minus 36 pi šestine, moram da mu oduzmem jedno pi. Znači, ako oduzmem jedno pi, ja ću se naći u ovoj tački. Znači, mi se nalazimo u ovoj tački koja je, a još jednom ponavljam, minus 6 pi ili minus 36 pi šestine, a cilj nam je da dobijemo zbog teksta zadatka minus 35 pi šestine. Znači, mi to možemo da uradimo tako što mu dodamo, da kažemo, jednu pi šestinu. Znači, kad sam ja u ovoj tački, pa dodam jednu pi šestinu, odnosno ugao 30 stepeni, nađem se ovdje. Dakle, to će biti minus 35 pi šestine. I tu je potrebno da pročitamo koliki su kosinus i koliki su sinus. Kosinus je u toj tački jednak kosinusu ugla od 30 stepeni, a to je koren iz 3 sa 2. Dakle, tu će biti jednak taj kosinus, ovaj će biti jednak koren iz 3 sa 2, plus i puta. A koliki će biti sinus u toj tački gdje je ugao 30 stepeni, bit će jednak jednoj polovini. To je sada dalje jednako 2 na 7 puta, ovdje izgoren iz 3 sa 2 i jedna polovina puta i možemo jednu polovinu da izvučemo zajedničku ispred zagrade. U zagradi će ostati, kad sad ovo više nemate, znači ovo smo bukvalno izvukli, ostaje minus koren iz 3 plus i puta 1. To je dalje jednako, ovdje možemo skratimo sedmicu i dvojku sa 2, ovdje će ostati 1, više neće biti 2 na 7 nego 2 na 6, dakle dobijemo da je to 2 na 6 puta koren iz 3 plus i puta 1 je zapravo i, ne mora ništa da se piše, ta jedinica može da se preskoči i ovo je rešenje našeg zadatka. To je to što se tiče ovog videa, pozdrav i sve najbolje.